Ovako izgleda pre dizajna, a ovako posle. Pa da krenemo. Dakle ovako, odradili smo pripremu, skinuli sve ono, stavili dehidrator, primer i bazu. Ovdje sam nešto eksperimentišem sa bojom i gelom, pa vidjet ćemo kako će to sve ispasti. Nešto sam zamislila, pa ćemo da vidimo. Почему? Ne znam da li će mi ovo uspjeti. Vidjet ćemo. Svakako ćemo mi to još kasnije. Nešto ovako, mislim da će biti. Idem na sušenje. Ipak neće samo ovako. Vidite tu. Znači ovo ću da isušim. Još jednom na 60. Pa ću onda to, tu ću da stavim gel i onda ću da zalepim. Vidjet ću. Znači, ove su. Sad ćemo tu da stavimo gel. Ja ne smem da eksperimentišem sa lepkom i tako, ali nemam neki drugi gel, postavljam ovaj. Kontam da će to držati. Htjela sam ja da snimim sve od početka, ali jednostavno nemam opremu. Snimam se telefonom, učim se telefonom da snimim. Znači tu smo stavili gel.
I onda ćemo ovu ružicu tu da stavimo. I to bi sad trebalo da drži. Onda ćemo još malo kasnije tu oko nje. Sušit ćemo 2 puta na 60. Ovako mi se sviđa kako izgleda. Evo, ja sam zadovoljna, znači neće to nigde, bar ne skoro. Znači sad je to suvo, 2 puta sam sušila. Tako da, to je to. Ups. Sad ćemo to da pređemo to kontom. Ja ću preći ružicu jer je jako oštra, pa i lepše mi izgleda da je sjaj.